Evo i po milosti Božjoj i ovoga jutra čitat ćemo reč Božju. Pričat ćemo, to jest čitat ćemo iz knjige o Ruti, pročitat ćemo prvih par stikova, pa ćemo nastaviti u toku. Kaže ovako, i ono vreme kada suđahu sudije i glad u zemlji, i jedan čovjek iz Vitlejma Judina otide da živi kao tošljak u zemlji Moavskoj, sa ženom svojom i sa dva sina svoja. A ime tome čovjeku beše Elimelech, a ženi mu ime Naamina. A imena dvojice sinova njegovih bili su Malon i Heleon, i bijahu Efraećani iz Vitlejma Judinog i dođešu u zemlju Moavsku i nastaniše se ona. Evo ovako, vidimo jednu porodicu koja se seli iz Izraela, zapravo iz Vitlejama, grada. Oni su zbog gladi koja je nastala u zemlji, za vreme tih sudija koji su u to vreme vladali, odlučili da napuste svoju zemlju i da potraže bolji život u tuđoj zemlji. U zemlji Moavskoj. Ona se nalazi na istoku Izraela, u oblasti oko Mrtvog mora. To je zapravo jedna pustinja. Zapravo. Takva je oblast, nije neka plodna zemlja, nije neko mesto gde bi rađao više nego što rađao Izrael, ali oni su se odlučili da od tamo. Vitlejem, inače, verovatno i znate, znači grad hleba ili grad hlebova. A oni, ovdje piše da su, da nije bilo hleba u Izraelu, da je bilo gladi. Sad to je malo zvuči neverovatno, kako Izrael može da nastupi glad, kako može u mestu da teče med i mleko biti glad. Da li će pravednik biti gladan, pitanje možda koje se pitam. Mi znamo da neće, reč Božja, ali šta se ovdje dešavalo, zašto je nastupila glad u ovoj zemlji? Koje je ovo doba, kada se desilo? Ja se istraživao malo u internetu i dosta toga ide u prilog da je bilo otprilike za vreme vladavine sudije, za vreme sudije Jaira. Opet nije baš 100% pouzdana informacija, ali to je to neko vreme, malo vreme nego što će doći posle Jesere i David i tako dalje. Ovako, oni, za vreme sudija, znamo ciklus koji se dešavao, ljudi su sledili Boga, onda su prestajali, počeli su se klanjati drugim bogovima, počeli su da lutaju od Gospoda, Gospod bi poslao neki narod da dođe do zove pameti malo svoje nacije, oni bi se posle pokajali opet, Bog bi poslao sudiju da ih izbavi, onda bi bili u blagoslovi i ide tako ciklus kroz celu knjigu sudija. I sad se nalazimo u ovom nekom periodu. Nastupila je glad. To je zato što verovatno duhovno stanje bilo nula u zemlji. Nula u tom mjestu. Jer da nije bilo, gladi ne bi ni bilo. Gospod je uvijek blagoslovio svoj narod kada je bio poslušan. Ali šta vidimo ovdje? Zašto je ovaj izraelski par otišao iz zemlje blagoslova u pustinju? Staćemo na tome, sad trenutno staćemo s tom misli i vratit ćemo se kasnije. Hajde da vidimo ko su Moavci. I hajde da vidimo, da kažemo, zvezdu. Glavnu zvezdu ove knjige, Ruta. Ko je ona? Ona je Moavka. Da li se sećate
kako su nastali Muarci, kako je nastao. Ako se sjećate, to možete naći u knjizi Postanka 19. glava 37. stih, tu možemo naći i dalje poreklo Moavca. Moavci direktno, to jest Moav, je sin Lota i znate koga? Njegove starije čerke. I to je nešto najgore što je moglo da se desi i to je nešto najgore što može da se desi bilo gdje u svetu, jeste ovakav incest i da se ovako dobije jedno dete između oca i čerke. Ali to je Moav. To je pleme Moav i odatle potiče. Oni su od uvek Moavci bili neprijatelji Božjeg naroda i neprijatelji samo do Boga. Oni su radili strašne stvari izraelskom narodu. Bog ih je prokleo. Na više mesta možemo naći u informaciju i da ćemo da bude posle. Oni su, kada je išao Izrael u obećanu zemlju, oni nisu hteli da daju vodu i hleba. To je taj narod. Oni su poslali, ako se sećate, onaj kralj što je bio vladar Valak, je poslao slugu nekog proroka Balama da ide i da strašno progune Izrael. Najbolje što je uradio taj njihov prorok jeste da se ispričao sa magarcima. Ali eto, takav je taj narod. Oni su non-stop ratovali sa Izraelcem. Bio je jedan period mira kada je Saul dobio naređenje koje nije ispunio od Boga da otkloni moavski narod. On nije to uradio. Posle toga su živjeli u miru neko vreme do posle Davida i posle se vidi opet napadi toga naroda. Možemo naći tu informaciju u 1. Samuilovoj 14. glava 47. stih. Moavci su obožavali Boga koji se zvao Čemoš. Oni su njemu prenosili žrtve, paljenice, na način uzeli bi svoje dete i prinali bi dete kao žrtvu. Oni su to činili, oni su to radili, takve stvari. Narod koji je sledio su bili ideopoklonici i to je bilo strašno kako je živio taj narod. To možemo naći u prvoj kraljevima 11. glava, u drugoj, prve carevima 11. glava, druga carevima 3. glava, tu se detaljno opisuje šta je radio moavski narod i kako su oni obožavali Boga, slavili Boga. Zbog toga je Bog dao prokletstvo na njih i to možemo naći u Isaiji 15. i 16. glavi. I sad ćemo da pročitamo to, knjiga Isaije, 16. glava, sumirat ćemo sa tim stihom. Kaže ovako, stih 13. A ovo je reč što reče Gospod za Moava davno, a sad veli Gospod govoreći, do 3 godine, kao što su godine najamničke, ološat će slava Moava sa svim mnoštvom njegovim i što ostane bit će vrlo malo i nejako. Šta ovde Bog zapravo govori? Imate još 3 godine. Puštam vas još 3 godine da radite šta hoćete. Moavski narod je bio, znači, nepokoran Bogu, odbacio je Boga, nekog svog Boga, žrtvovao je decu, to je nešto što Bog najviše mrzi. I oni su bili, pokazivali direktno neprijateljstvo prema Bogu. Ili ti mržnju prema Bogu. Ti kada ti je Bog neprijatelj, kada ne voliš Boga, ti možeš samo da ga voliš ili mrzeš. Nema ništa između toga, nema ničeg trećeg. Znači, imate još 3 godine i to je to. Kaže da će ostati jedan ostatak koji, kako kaže ovde, bit će vrlo malo i nejako. U nekim drugim prevodima čak više
koristi se reč kao za Ebuh, kao Ebuhse što su bili, da će biti tako nejako, u tom smislu. Ili ti impotentno. Da će biti impotentno. Jeremija u 48. glavi govori sledeće. Resosla glava, stih 11. Moab je bio u miru od detisa svojega i počivao na droždini svoje. Niti se pretakao iz suda u sud, niti je u ropstvu išao, zato mu osta kus njegov i miris se njegov nije promenio. Šta znači? Nikada nisu bili porobljeni, nikada im se ništa loše nije dešavalo, živjeli su dobro, živjeli su prosperativno. Ali šta kaže ovde? Kaže, nije se pretako iz posude u posudu. I sad ja znam da sigurno brat i sestra znaju šta pisac ovde hoće da kaže. Znate, vino, sad ja mogu govoriti ono što sam naučio, ali nisam to ja radio, ali na primjer, vino kada se dobije, ona se pretače, jer ta slatkoća, to slatko vino kad bi hteli da uzmu, ono ode gore, a dole se spušta onaj talog, onaj gorki talog, i onda se to pretače u drugi sud, drugu tu kožu, ali to mora biti koža baš, kožni meh, kako se to zove, u meh, i onda su pretočili, i onda bi još ispadalo koliko ostane. I to se radilo 2-3 puta, se ponavljao taj proces i onda bi bilo vino slatko. Tako se dobio ono pravo slatko vino. A ono što ovde govori pisac jeste da oni nisu se pretakali, nisu se menjali. Oni su ostajali u istom studu, uživali se. I šta se desilo kada ostavite, kada ne pretačete, onda dobijete sirće. Dobije se sirće, dobije se, izbija taj gorčina i pokvari sve to. Mislim, ne pokvari, nego nema onoga što pisac ovde hoće kaže i nema slatkoće, nego je samo gorčina. I to će se i desiti i to je ono što ovde pisac hoće da kaže. Nikad nisu postali slatkovi. Ezekijel kaže u 25. glavi 18.11, Amos u 2. glavi, prvi stih, 4 proroka govore šta će im se desiti, zašto će im se desiti. Izriče se sud zemlji Moabskoj, zato što su neposlušni i nepokorni Bogu. I sad imate u ponovljenom zakonu, to se sve sumira u 23. glavi, gde govori da do 10 generacija zemlja Moabska, to jest Moabci, neće ući u obožavanje Boga zato što su takvi kakvi jesu. Jednostavno, Bog kaže ne mogu imati zajedništvo sa mnom nikako. Znači, možda zamislite kad je Bog ceo narod osudio da ne može imati zajedništvo. E sad neki smatraju da, pošto je Ruta bila 11. generacija, neko je to izračunao da je Ruta bila 11. generacija. Ali, ajde, nismo to sigurno, to je samo neka informacija o kojoj možemo razmišljati, možda izdraživati. Ali u drugim ovim mestima, u Ezekiju 25, 18-11, u Amosu 2-1, govori nam da ma ne može ništa da se desi da oni uđu u zajedništvo sa Bogom, da oni mogu slaviti Boga. I sad, pitanje ovde, kako Ruta? Kako onda Ruta, ako je Bog to rekao da ne može, zašto je Ruta ušla? A sad ću vam dati stikove sa objašnjenjem kako i zašto je Ruta ušla. To je Isaija, 56. glava. Isaija, 56. glava. Stihovi sledeći.
stih 1. Ovako veli Gospod, pazite na sud i tvorite pravdu, jer će svako doći, jer će skoro doći spasenje moje i pravda će se moje objaviti. Stih 3. I neka ne govori tuđi koji pristane uz Gospoda, Gospod je odlučio od svoga naroda ili odsekao ili odbacio. I neka ne govori uškopljenik, kaže, gle, ja sam suho drvo. Stih 4. Kaže, jer ovako veli Gospod za uškopljenike koji drže subote moje i izaberuju što je u meni ugodno i drže zavet moj. Stih 6. A tuđine koji pristanu uz Gospoda da mu služe i da mu ljube ime Gospodnje, da mu budu sluge koji god drže subotu, da je ne oskrbne i drže zavet moj. Jer shvatate zašto je Ruta ušla u obožavanje Boga? Zbog tih reči. I to je kako je Ruta, i to je kako jedan čovek koji je proklet može da se spasi. Da se vratimo na tekst o Ruti. Ovo je čisto, ko su Moavci? Šta su Moavci? Gde su otišli? Znači, ovaj par, tačni par, otišao je u zemlju Moavsku koji su neprijatelj Božiji, koji je Bog prokleo, zemlja koja je suva i pustinja, da traže hleba tamo, odlaze iz kuće hleba, odlaze iz zemlje koju je Bog blagoslovio, da odu tamo negde drugde, da im Bog baci u svoje prokletstvo. Da li vidite nedostatak te vere? Da li vidite duhovno stanje takvih ljudi koji napuštaju Božije obećanje i idu u zemlju prokletu? Da li vidite šta se dešava, koji duhovni pad se ovde desio zapravo? Da li vidite kakva je vera ovih ljudi? Oni odlaze tamo, sinovi se žene, na kraju su umrli svi, sve muškinje što bi pisalo u ovoj Bibliji, svi muškarci su pomrli, ostale su snaja, ne snaja, svekrva i dve snaje, tri snaje, besna. Jedna je odlučila da se vrati svojim bogovima, Mina im je rekla da on je čula da je opet stanje dobro u Izraelu, odlučila da se vrati, a Ruta, ona neće da se vrati na staro. Ona hoće da ide sa Naaminom. Šta se desilo ovde? Desilo se da se Ruta obratila. Desilo se da Ruta sada hoće da ide da služi jedinog pravog istinskog Boga. Desilo se da ona hoće da drži i radi ono što piše u Isaiji 56, što smo malo pre čitali. To se dešava. Jedna duša koja je stranac, iz naroda koja je proklet. Za kog nema, kada pročitate sve ove stikove što sam rekao, nema nade za njih nikakve. Znači, Bog je prokleo. Ali dešava se čudo. Ona iz najgoreg naroda, iz najgore pozadine, hoće da sledi Boga. I sada, kada čitamo te stihove, od stiha 15 kaže, a ono je reče, eto, jetrva se tvoja vratila k narodu svojim i k bogovima svojim. Vrati se ti za jetrvom svojom. Ali Ruta reče, nemoj me nagovarati da te ostavim i od tebe da otide. Jer kuda god ti ideš, idem i ja. I gde god ti se nastaniš, nastanit ću se i ja. Tvoj narod, moj narod i tvoj Bog, moj Bog. Gde ti umreš, umreću i ja i onda ću biti pogrebena. To neka mi učini Gospod i to neka mi doda. Smrt će me samo rastaviti s tobom. Kako svedočanstvo jednog stranca? Ja mislim da je ovo slomilo Noeminu. Noemina znači slatka ili ljubka. Mislim da je više slatka, posle daje kontrast. Ne zovite me više Noemina, zovite me Mara, što znači gorka. Jer nije slatka. Ruta znači
Pazite sad ovako, ima razna tumačenja za ime Rute, zato što neki kažu da ne može tačno da se odredi, neki kažu da znači pratilja, a ja sam još našao da znači prijateljstvo, prevod te, tog imena. Ali svakako vidimo kakva je uloga žene. I sad oni vraćaju se. Vraćaju se tamo gdje je bilo hleba. Verovatno se Naomina pokajala. Verovatno je muče sve te odluke koje su oni načinili, i njen muž, i normalno izgubila je i muža i decu, i to je bolno i jako strašno. Ali ona se vraća, odlučila je da se vrati Gospodu. Ali vraća se samo, sad ima još jednog prijatelja pored sebe, svoju snaju. I oni sad zajedno idu. Idu ka Gospodu. I koliko puta neko od nas ode od Gospoda, ode i traži i hrani se negdje drugdje. Traži da jede iz zemlje neprijateljske. Traži da jede ono što ga može propastiti. Traži da jede ono što mu Gospod nije ponudio. A kod Gospoda ima hrane. Gospod daje najbolju hranu. Gospod naš Isus sam je hrana. On je hleb naš koji je sišao s neba. On je ta mana koja je silazio u pustinji. I ovo ima jako duhovno značenje. Ovo je hleb. I Vitlajem nije telesni grad. Ovo je nije dobio po telesnosti ime, nego je po duhovnosti. Kuća hleba. Naš Gospod je izvor, treba bude izvor naše hrane. Mi trebamo da se hranimo u njemu. Kaže, ja sam hleb života, kaže Isus. Koji jede od mene neće ogladiti, koji pije od mene neće oženeti. Da li mi verujemo u to? Ili mi nekad isto odemo ovako, kao što je otišla Naomina i njena porodica. Ili Mele, njegova porodica. I zašto? Mislim, to je nekako usađeno u čoveku da uvijek traži nešto drugo, da on uvijek zna nešto bolje i svaki put se prevari. Ja znam dosta ljudi, dešavalo se meni da ja skliznem, a da idem da se hranim drugim stvarima, stvari koje me zapravo samo još više i više odlače od toga, i tražim blagoslov i ne mogu da dobijem blagoslov. Ne mogu. Kao što onaj pravednik, samozvani pravednik, onaj farisej je otišao i govorio, a nisam ko ovaj, nisam ko ovaj. On je treba da se vrati sa blagoslovom kući, ali nije se on vratio. Vratio se onaj najgori čovjek, cari. Jevreji su najviše mrzeli carinike i ove što skupljaju porez. Znači, to je nešto što su najviše mrzeli kod sebe. A taj je dobio blagoslov. I sad vidimo primjer, jedna žena iz prokletog naroda, to bio nevjerovatan blagoslov. Tek ćemo vidjeti šta, kakav je blagoslov Boži. I znam, ja znam da svako od vas zna, ali ajde da se podsjetim. Ali opet, koliko god to da znamo, ponekad opet idemo da tražimo hleb u nekoj drugoj zemlji, na nekom drugom mjestu, da se ispunimo na nekom drugom mjestu. Da nađemo radost u nekom drugom mjestu. A Bog nam je sve dao ovdje, u svoje reči. I to je tužno. I trebamo stalno razmišljati o tome. Trebamo stalno gledati kako se hranimo, s čime se hranimo. Kako, ako hoćemo blagoslov, gdje ga možemo dobiti? I naravno mi znamo, u reči Božje, u molitvi, zajedništvu sa Bogom, u slavljenju Boga, tu se mi otkrepljujemo. Tu dolazi naša snaga, tu dolazi mir, uteha, blagoslov. Zato, braći i sestro, nemamo nikad ići iz kuće hleba da tražimo pustinu hleba. Znate šta,
mi smo pozvani da idemo za carevom nebesu. Da li znate vi to? Mi smo pozvani. Ima jedan primjer što se meni jako sviđa, nalazi se u drugoj Samojlove, znači druga knjiga Samojlova, 9. glava. Kaže ovako, i reče Siva caru od 11. stiha, kako je car gospodar moj zapovedio sluzom svojem, sve će činiti sluga tvoje, ali Mefivosto i reče car ješće za mojim stolom kao carski sin. A Mefivosto imaše maloga sina, kojom beše Miha i svi žive u domu sinu, bijeku slugi Mefivosto. I Mefivosto sedješe u Jerusalimu, jer svakda jeđaše za carevim stolom, a beše hrom na obe noge. On je jeo na carevom, bio je za carevim stolom. I svako od nas je pozvan da jede i bude za trpezom carevom. Naš car je Gospod Isus Hrist. I mi trebamo da jedemo sa njegovog stola. Uvijek sa njegovog stola. A to nemamo ići. A s druge strane, sad, ovi su se pokajali. Moja Nina, on će se vratiti nazad u zemlju koju je Bog ostavio. Oni se vraćaju, vraća se i Ruta s njom. Ona je otišla tamo, dala je savjet na Mina da ide da pabirči. Oni su, ova je otišla, pabirčila je tamo. I sad, pazite ovo, Moavci nemaju prava da pabirče tamo. To važi taj zakon što imaju. Oni uvijek ostavljaju malo zlata od njiva i što im se prospe ne skupljaju da za siromahe, udovice, za one koji nemaju iz naroda Izraela mogu da skupljaju i da bi se prehranili, da bi preživio. Jer to je Bog, to je Božji zakon. I ona ide i pabriči tamo. I došao je voz, jedan gospodin, gentleman, jedan pravi, inače čovjek, došao je i vidio je tu ženu kako pabriče. I pitao svog slugu, ko je ovaj? I on je objasnio, ne mogu. On je umeđu ovom saznao još njeno poreklo i on je došao i rekao je, zapovedio je, pričao je sa njom, zapovedio je njenim slugama da je ne diraju. Njoj je rekao da je slobodno može da pabriči, da skuplja i može da ide da piju vodu iz sudova koju oni piju tamo, da je ništa neće paliti, niko je neće diriti i da ne ide na druge njive, da će tamo protirati, neće dati onaj momak, onaj strankinja, nema šta tu da radi. Nema prava tu da radi. Jer vidite blagoslov Boži za onoga ko hoće da ga slijedi. Za osobu koja je stranac, koja ima istinsko srce koje traži Boga, kako se Bog brine. Ona nema prava. Ali Bog sve to uradio. Kako to da dođe baš kod voza? Kako to baš kod takvog čovjeka? Pa Bog se postarao. Bog je rekao da pravednik šta neće? Gladovati. Jer tako je rekao. Na stihu je potvrđio da je tako. I sad, ko je taj voz? Zašto Boško voze? Ona se vraća kući i još je skupila tamo dosta jednu efu, koliko ovdje piše u tekstu, tu nevijeku. Jedna efa ne mogu se setiti sad tačno da li je 7 kg ili je više, ne mogu se setiti, ne bih malo, ali uglavnom skupila je dosta tog ječma. I ono što je Nemina sledeće govori da je ona, da je taj voz, zapravo čovjek koji je bio njihov srodnik, njihov osvet, zapravo. Čovjek koji je rođak njenom mužu koji je preminuo. I ona je uči sad šta treba da ide da radi. Ona je otišla, poslušala je, legla je, naučila njenom imam da legne kod njegovih nogu. Kada se najede i napije, ne misli se da se napije od alkohola, nego kada se nasiti čovjek, tako se ranije govorilo,
kad legne da počine, da mu dođe i legne mu kod nogu. Pa zašto? Pa ovako, pošto on jeste on, njen osvetnik i on to zna. Nije on pao s kruške da ne zna, raspitao se ko je on. Ali stariji čovjek, to je običaj u Izraelu, nikad neće pitati mlađu da se uda za njega. Zato što on stari generaciju jednu od njega. I oni su to smatrali da ne valja i onda ne bi stariji čovjek tako išao da pita ženu da se uda za njega. I u ovom slučaju gde je slučaj osvetnika. Znači, zato što ima mlađih, oni imaju pravo i on neće pitati. On neće pitati da osveti. Mislim, mi tu reč koristimo. Nego ima mlađih neki koji imaju pravo pre njega. Ali ona, time što dolazi, ona daje znak da ona hoće da se uda. I ono kada je on vidio, pitao šta radiš tu, otkrio je, možemo pukulno reći da nije rekla, ali da je rekla bi, poželi me čoveče, poželi me. I on je sad naučava, pošto čovjek džentlmen i pošten čovjek, on daje, to nije problem, ali ima mlađe od mene, koji ima pre pravo nego ja. I on je naučio šta da radi i sad čitam u tekstu da je otišao pred starešine, okupio desetak starešina, pozove tog mlađeg čoveka i ponudio je sledeće. I sad ćemo čitati to. Ovako kaže. A voz izađe na vrata gradska i sede onde i gleda, naiđe onaj osvetnik za koga voz govoriš i reče mu voz, hodi ovamo, sedi ovde. I on dođe i sede. Potom uze voz desetak ljudi između starešina gradskih i reče, posedajte ovde i posedajte. Tada reče onome osvetniku, njivu koja je bila brata našega Elimeleha, prodala je Noemina, koja se vratila iz zemlje Moavske. Zato rekao da javim tebi i kažem ti, uzmi njivu pred ovima što sede ovde i pred starešinima naroda mojega, ako ćeš otkupiti, otkupi. Ako li ćeš otkupiti, kaže mi da znam, jer osim tebe nema drugoga koji bi otkupio. A posle tebe idem ja, a on reče ja ću otkupiti. I jedna jako bitna stvar koja se ovde, i jako bitna reč koja se pojavlja jeste reč. Svako, ko hoće, da dođe Bogu, mora biti otkupljen. Ne postoji drugi način da budeš opravdan pred Bogom bez otkupljenja. I ono što ovaj čovjek voz ovde radi jeste stara se za Moavku. Ne samo za Moavku, on se stara i za Noeminu. Jer taj osvetnik mora da otkupi svu njenu teritoriju, sve stvari što je imala, ima pravo da otkupi. Znači moraju da mu prodaju za iste pare za koje ona prodala drugima kad su se selili. Za isto, ne sme više da traži, ne sme manje. Znači treba isto da se vrati i ovaj čovjek mu ti, hoćeš ti ili ja da otkupim. I ovaj je pristao, hoću ja. A kad vidi, opa, još na retardi, doviću. Prisvojit će za sebe, ali on mu kaže sledeće, ovako kaže. A voz reče, u koji dan uzmeš njivu iz ruke Noemine, treba da uzmeš i Rutu Moavku, ženu umrlog, da podigneš ime umrlom u nasledstvu njegovu. Mi znamo da ima zakon da brat, ako mu premine brat, mora da uzme ženu njegovu i da mu podigne porodicu, da mu ime ne bi propalo i nasledstvo da ne bi propalo. A ovdje kada čuo Moavku, neću, kaže, otkupiti, neću ja. Kako misle, ti budi osvetnik, ti budi otkupite. Voz je naravno na toj čeku i znao je. On je onako malo lukavo ovde njemu rekao, prvo mu predložio sve, a kad je ovaj pristao, onda mu rekao šta još može da uradi. I ovaj je odustao, nećeo, kako mogu, ja ženim sa mogu. Ali ova Moavka je specijalna, zato što ova Moavka je sluga gospodnji. Ova Moavka je žena koja istinski srcem svojem hoće da sledi Boga. Ona je rekla, tvoj Bog Noemini je moj Bog. Kako je to jako? Kako je to baš jako? I ono što se dešava jeste
voz predstareši nam ovaj izol, ne znamo, cipro to je neki, kako se zove, običaj između njih da pokažu da ovaj nije teo, ovaj drugi će otkupiti sledeće, ono posle njega. Vođi uzeo Rutu za ženu, otkupio je. Otkupio je nju, otkupio je dugove, sve i dao je mesto jednom porodici. Žena koja je ostala bez ičega, koja je bila strankinja, koja je odbačena od Boga, sada prebiva u porodici. Prebiva sa vernim čovekom. Prebiva u blagodati Božja. Otkupljena je. I znate šta, kogu god da je neko loš, kogu god da je neki narod loš, Bog može da oprosti. Ako se ti pokaješ, ako ti tražiš Gospoda, Bog će ti dati otkupljenje. I on je dao svoje otkupljenje u svom Isusu, u svom sinu Isusu Hristu, koji platio tvoj greh, otkupio je tvoj greh, da bi ti mogla da uđeš, ili ti da bi mogla da uđeš u zajedništvo sa Bogom Svevišnjim. Da bi mogla biti blagosloven ili blagosloven, da bi uživao u svemu onome što Bog želi da ti da. Kogod da si loš, kogod greh tvoj da je, ako sad u ovog trenutka kreneš da traješ Boga, ti ćeš imati sudbinu kao i Ruta, ne kažem da ćeš imati isto našarstvo, isto situaciju kao ovde, ali mislim na blagoslov. Bog će se brinuti o tebi. Bog će ti dati sve što je potrebno. Za verne ljude. Nemojmo da idemo reći Bože. Nemojmo da tražimo ispunjenja u druge stvari ovog sveta. Nemojmo da idemo iz kuće hleba. Ostanemo u njemu. Mi ćemo ulozeni. I vidite šta se dešava kada su ljudi verni. Kada jedna porodica se vrati u vernost Gospodu. Gospod blagoslova. Naemina ovde je blagoslovena. Naemina dobija njen brat, rođak, podiže porodicu njenom mužu. Da dobija sina, naslednika. I ne samo to. Ovde se nije završila priča Rute Moavke. Njeno ime je daleko značajnije nego što smo do sad čitali. Ne znate ko dolazi? Dolazi ovako. Ona je dobila dete njegovo ime je bio Ovid. A Ovid je bio otac Jeseja. A Jesej je bio otac koga? Davida. Ruta je bila prababa Davidu, caru Davidu. Vidite kakav je Bog, blagoslov Gospod Bog dao jednoj ženi. Ovako je bila strankinja. Uživao u narodu i gde se obožavao Bog, njihov neki gde su prinosili ljudske žrtve. A ona je izabrala Gospoda Boga, pravoga Boga. I Bog je izabrala blagoslovljen. Knjiga o Ruti je jako poučna knjiga i ima dosta stvari i ne može se ići. To treba opet da se ostavi neko vreme. Možda bi bilo pametno da idemo baš deo po deo da proučavamo nekad. Ali eto, poziva nas iz ovog što smo danas govorili, da ne idemo od Boga, da ne idemo za tuđinom, nego da budemo pred njega, pred njegovu i Bogu. Šta god da ti je potrebno, brate i sestre, šta god da ti je potrebno, Bog će obezbediti. I sad hoću da vam dam jedno svedočanstvo za koje
neki znate, neki ne znate, neki će se možda iznenaditi. Pre toga da kažem stih, ja kažem da tražim u Gospoda njegovu pravednost, a sve ostalo će se nadodati. Znate taj stih iz Mateja 6. glave. Evo ovako, meni se desilo da sam ja dobio platu i da mi je banka i neka firma pokupili celu platu. I odjedno nemam platu, od čega da živimo, teško je traživjeti na grbači drugoga, jako je teško to za savjest, za, pa i lomi sve, jako je teško. I dešava se da trebamo neke stvari kupovati. I treba smo kupimo stvari. U tom trenutku kad se sve to dešavalo, nama su nestali novci. I ja razmišljam kako da se pozamim, gdje nijem da se pozamim i zovem brata. I kad sam čuo kako mi brat rekao, ja sam da veruje. Koju je cenu on tražio? I došao je brat i namestio mi je prozor i celu stvaradio prozor. Nije bukvalno za pravo. I to je jedno svjedočanstvo kako se Bog brine kad ti nemaš, kad ti treba. Bog se brine za sve tvoje potrebe, pa i za hranu isto tako. Sve ono što je tebi potrebno, Bog će obezbediti na ovaj i na ovaj, znači samo treba da veruješ. A još najveći blagoslov je što sam pre neki dan dobio tu platu, vratila mi je banka. Bog je dobar, Bog je veran, nekada će nam se dešavati, nek sam neki stvar nikad nećemo ni povratiti. A Bog ima način kako će funkcionisati, kako će te obezbediti. Jer Bog zna šta je najbolje za tebe i Bog zna šta je najbolje za mene. I On ti neće dati kamen ako mu tražiš hleba, niti će ti dati zmija ako mu tražiš ribe. Tako kaže Gospod naš Isus Hrist. On će dati tvoju potrebu i činit će sve što ti treba, ako si mu veran. Kada smo nevjerni, kako možemo očekivati? Nema blagoslova, iskreno, budi nevjeran, nećeš imati blagoslova. Ali kada si vjeran, uvijek si blagosloven kroz nešto. Opet mi ne gledamo sve telesno, materijalno. Mi treba da smo radosni kada dobijemo blagoslov, kada se nešto našem bratu desi. Dobro, ili sestri, ili kad možemo učiniti nešto za brata ili za sestru, ili kad možemo utešiti nekog, ohrabriti nekog. Trebamo rasti na taj način, trebamo kupiti te blagoslove. Zato, hajde da uvijek ostanemo u kući hleba Gospoda našeg. Nikad da ne idemo. Neka nas Gospod blagoslovi i eto, neka ova reč koju smo čitali i ove primere koje smo prošli, neka nam daju da razmišljamo, neka zauzmu mesto u našoj glavi, u našem umu, da eto, razmišljam uvek o tome. Ok, gde sam ja danas? Na kojem sam mjestu, na kojem sam počeo, čega se hranim? Šta je moja hrana? Tako svakog dana razmišljam. I bit ćemo blagoslovljeni. Amin.